Najmlađi futbaleri fudbalskog kluba Slavija u Kovačici, pred Petlići, u utorak 3. septembra odigrali su prijateljsku utakmicu sa drugarima, mladim futbalerima iz Debeljače. Kovačičani su bili bolji i pobedili rezultatom 1:0. Jedini gol na utakmici postigao je Gabriel Čižik. Današnja utakmica je pripremna, tako da nije se baš najbolje pokazala. Još se izgleda su malo umorni zbog priprema na kojima smo bili, ali eto, nadam se da će da bude bolje. Rezultat je pozitivan, ali što se igre tiče, uvijek to može bolje. Tako da vidjet ćemo u narednim utakmicama kako će biti, ali možemo reći da možemo da budemo zadovoljni. Eto. Kako je prošla današnja utakmica? Pa vrlo dobro, 1:0 smo pobedili. Da li ćete to proslaviti? Pa ne znam. Ti si dao gol? Da. I reci mi, kakvi su bili suprotni tim, zapravo momci iz Debeljače? Jesu bili dobri? Da. Dobri su. Najmlađi fudbaleri fudbalskog kluba Slavija u Kovačici, pred Petlići, u utorak 3. septembra odigrali su prijateljsku utakmicu sa drugarima, mladim fudbalerima iz Debeljače. Kovačičani su bili bolji i pobedili rezultatom 1:0. Jedini gol na utakmici postigao je Gabriel Čižik. Današnja utakmica je pripremna, tako da nije se baš najbolje pokazala. Još se izgleda su malo umorni zbog priprema na kojima smo bili, ali eto, nadam se da će da bude bolje. Rezultat je pozitivan, ali što se igre tiče, uvijek to može bolje. Tako da vidjet ćemo u narednim utakmicama kako će biti, ali možemo reći da možemo da budemo zadovoljni. Eto. Kako je prošla današnja utakmica? Pa vrlo dobro, 1:0 smo pobedili. Da li ćete to proslaviti? Pa ne znam. Ti si dao gol? Da. I reci mi, kakvi su bili suprotni tim, zapravo momci iz Debeljače? Jesu bili dobri? Da. Dobri su. Da li je bila naporna današnja utakmica? Pa, ne znam. Ne baš. I nije i jeste? Pa, nije. Kakvi su bili protivnici? Pa, jaki. Da li je za tebe bila naporna današnja utakmica? Bila je. Dosta. Kakvi su bili protivnici? Dosta dobri. Često se održavaju treninzi? 15, možda 16, 17, ali to je relativno. Oni su mali, nekada dolaze, nekad ne dolaze, tako da otprilike u prosjeku 15. Najmlađi fudbaleri fudbalskog kluba Slavija u Kovačici, pred Petlići, u utorak 3. septembra odigrali su prijateljsku utakmicu sa drugarima, mladim fudbalerima iz Debeljače. Kovačičani su bili bolji i pobedili rezultatom 1:0. Jedini gol na utakmici postigao je Gabriel Čižik. Današnja utakmica je pripremna, tako da nije se baš najbolje pokazala. Još se izgleda su malo umorni zbog priprema na kojima smo bili, ali eto, nadam se da će da bude bolje. Rezultat je pozitivan, ali što se igre tiče, uvijek to može bolje. Tako da vidjet ćemo u narednim utakmicama kako će biti, ali možemo reći da možemo da budemo zadovoljni. Eto. Kako je prošla današnja utakmica? Pa vrlo dobro, 1:0 smo pobedili.
Koliko dugo treniraš? Pa ne znam, baš mislim godinu, dve, tako nekako. A zbog čega voliš fudbal? Pa ne znam baš. Da li možda to tvoj tata trenira ili zbog čega si zavoleo? Zbog tata. A ko te doveo na prvi trening? Mama. Mama, zanimljivo. Mama voli fudbal? Ne baš. A reci mi, da li ćeš kad porasteš biti fudbaler, igrati za neki poznat klub? Da. Da li bi te voleo? Da. A za koga navijaš? Partizan. Reci mi, da li možda imaš idola nekog fudbalera? Da, imam. Neymara. Zbog čega ti voliš fudbal? Pa zato što je to moj talent. Zato što se trči i daje gole, zbog toga. Da li si dao gol na današnjoj utakmici ili ne? Ne, nisam pustio da daju gol. Što je zapravo i najvažnije, ne? Da. I ko te doveo na prvi trening? Otac. Da li gledaš, da li pratiš fudbalske utakmice i za koga navijaš? Za Partizana i Reala Madrid. Kako se slažete vi međusobno? Pa vrlo dobro. Sve dodaljemo loptu, pa i nekad jadan gol. Pre izvesnog vremena bili ste na pripremama, da, na Rudniku. Kako je bilo? Šta ste radili tamo? Dobro. Pa svaki dan 3 treninga. Pa onda imamo posle treninga idemo na doručak, ručak i večeru. Znači bilo je naporno malo? Da, malo. A kako je trener? Dobro. Dobro. Volite svog trenera? Da, naravno. Kakav si učenik? Pa dobar sam učenik. Nikada nisam imao zaključenu trojku. A koji predmet najviše voliš? Da li je to fizičko? Matematiku i engleski. Interesantno, a voliš i fudbal. Reci mi, engleski, matematika ili fudbal? A, fudbal najradije. Zbog čega ti voliš fudbal? Pa, zato što je zabavan. I koliko često imate treninge i šta radite kad se održavaju treninzi? Pa, vežbamo dodavanje, šuteve na gol i tako. A za jednu nedelju imamo jedno 3 ili 4 treninga. A da li je naporno trenirati i ići u školu? Pa da. Kakav si učenik? Dobar. I da li bi se preopredelio za školu ili za fudbal, šta više voliš? Pa fudbal. Pre izvesnog vremena bili ste na pripremama na Rudniku. Da. I kako je bilo? Pa ja nisam bio. I šta kažu drugari, kako je njima bilo? Pa dobro. Da li pratiš utakmice, za koga navijaš? Pa navijam za Partizan i ponekad gledam utakmice na TV-u. A reci mi, kad se to održavaju ovakve utakmice, da li vaši drugari iz škole dolaze da vas bodre? Pa da, ponekad. I šta kažu u školi kad pobedite? Pa hvala nas. I reci mi, kakav je trener? Dobar. Slušate ga? Da. Zašto ti voliš fudbal? Ne znam. Ko te je doveo na trening? Eto, ko ti je rekao, eto, ti ćeš da igraš fudbal i... Jedan moj drug je rekao da idem na fudbal, ja sam počela da treniram. I svidelo ti se? Da. I koliko dugo treniraš? 2 godine. I da li ćeš možda u budućnosti nastaviti da se baviš ovim sportom? Da. Da li ti pratiš fudbalske utakmice? Ko ti je omiljen fudbaler? Cristiano Ronaldo. Nedavno ste bili na pripremama, da, na Rudniku. Kako je bilo? Dobro. Šta ste radili? Trenirali fudbal. Osim što ste igrali fudbal, da li ste možda imali neke druge aktivnosti? Aj, imali smo. Ne. Šta ste radili? Igrali se na polju.
Reci mi kako ste se slagali međusobno kao ekipa, a kako se slažete na treninzima? Dobro, na treninzima kao ekipa. A kako se slažu međusobno, kakva su ekipa? Pa zavisi, dobro se slažu, ali deca ko deca, eto kad nekad se malo i posvađaju, ali to je normalno za njihov uzrast, eto. Ali kao ekipa već imaju taj pobednički duh, pošto su pobedili dosta utakmica tih prijateljskih koje smo igrali i nekako sad se među njima stvorila taj drugarska neka atmosfera, da timska, što se kaže, i nadamo se da će to da bude još bolje, ali za sada, za njihov uzrast je to odlično, mogu da kažem, eto. Bavljenje sportom je višestruko korisno za decu. U današnje vreme većina roditelja upućuje decu da se bave različitim sportskim aktivnostima, ali treba dobro razmisliti i doneti odluku o tome koji će sport dete trenirati. Istina je da dečiji treninzi iziskuju dosta finansijskih sredstava i da se dete tokom sportske aktivnosti može povrediti, ali stručnjaci ipak u prvi plan ističu mnoge dugoročne prednosti koje donosi bavljenje sportom. Pogotovo u ovom uzrastu je jako važno bilo kojim sportom, ne samo fudbalom, trebalo bi da se što više bave i da što više budu aktivni fizički. Eto. Tako da je jako važno. A oni su 2003. četvrto godište, pa i mlađi, njima je to veoma bitno. Eto. Tako da će im to dosta značiti. A kada je zapravo najidealnije da dete počne da se bavi fudbalom, zapravo da počne da krene da dolazi na treninge? Pa mislim da ne postoji idealan uzrast, ali već sa 7-8 godina slobodno može da počne da se bavi. Neki se čak bave i ranije. Neki roditelji sa decom rade, bave se nekim sportom, tako da oni kad dođu ovde nekad već nešto i znaju, vidi se da su učestvovali u nekim treninzima, da ih je neko pripremao, ali ne postoji, kažem, idealno, mada što ranije to bolje. Tako da, bitna je ta fizička aktivnost, znači da se kreće, da malo trče i tako da se druže, to je njima, ja mislim, najvažnije. Pre će biti to druženje nego fudbal, ali sad već kreće kao da bude ta timska atmosfera, tako da mislim da je već preraslo u to fudbalsko, ne u drugarsko. Eto. Kažeš 15-ak dece, 15-ak mladih fudbalera, da li je moguće u ovom uzrastu prepoznati velike talente i od čega zavisi? Pa moguće je, ali ne bih ja sada, ako hoćete to da me pitate, da ja sad kažem ko je talent, ja to neću reći, ja mislim da ste videli i sami, tako da svi su oni talenti, eto. Ali vidi se odmah ko je malo bolji, malo spremniji i tako, kome je više leži fudbal, nekome leži više nešto drugo, ali za sada su oni još jako mali da bi se govorilo o talentima. A talentovani jesu svi. Ove dečake u novoj jesenjoj sezoni očekuje 7 utakmica, a isto toliko i sledeće godine u prolećnom delu sezone. 16 klubova je prijavljeno u ovoj Pančevačkoj ligi, a da će to biti podeljeno u dve grupe, tako da po 8 u grupi. Znači 7 utakmica će se odigrati ove jeseni i 7 u proleće. A za klubove ne bih mogao tačno da vam kažem, znam da su Dinamo, Železničar, valjda iz Pančeva, okolni klubovi, mislim da je čak i Debeljača s kojima smo sad igrali ovde. Postoji taj deo prema Kovinu, Alibunaru i tu ima 8 ekipa sa kojima treba da se posle sastanemo, valjda da se ukrstimo, pošto zbog prevoza da ne bi putovali toliko, je to podeljeno u dve grupe. Tako da vam ne mogu sad tačno reći, nismo još dobili raspored, ali nešto slično će biti. Znači 8 grupa ovamo od Pančeva, verovatno i Opovo na ovu stranu i onda onaj deo tamo Kovina, Libunar i jedna ili dve iz Pančeva će biti u toj grupi i onda će se to ukrstiti i već prve četiri naprave valjda novu grupu na taj način. I to je na neki način turnirski, ali eto, to se kao liga igra ovamo, da ne bi putovali, ne igramo te utakmice sa njima, sa onim delom, znači od Pančeva i koji su dalje. I što očekujete od ove nove sezone? Ovo je prva sezona. Očekujem da ćemo pre svega dobro da igramo, a naravno i dobar rezultat. Eto. Mališani bi trebalo svakoga dana da budu fizički aktivni najmanje sat vremena. Posebno je važno da se sportom bave u letnjim mesecima jer im vreme dozvoljava da čitav dan budu na polju.
Bez obzira na to koji vid rekreacije da odaberu, posledice fizičke aktivnosti su to da mozak dobija više kiseonika, ubrzava fizički i mentalni razvoj deteta, a to rezultira i boljim uspehom u školi, jer se lakše uči kada se eliminiše višak energije kroz sport. Fudbal, osim što je dobar za sticanje kondicije, jačanje kostiju i razvoj krvnih sudova, naučit će decu timskom radu, ali i kako da podnose poraze. Da li bi voleo to u budućnosti da se baviš ovim sportom i profesionalno? Da, naravno. Da li ćeš u budućnosti nastaviti da se baviš fudbalom, da li ćeš možda i profesionalno da se baviš ovim sportom? Pa da. Škola ili fudbal? Pa više fudbal. Škola, fudbal? Fudbal. Ovi dečaci vole fudbal i uvereni smo u to da će jednog dana postati pravi veliki fudbaleri.